Ćao, danas za vas imam još jedan collab video, a današnju saradnju imam sa pisarom Bibi. Ostavit ću vam link njenog kanala ovdje na njenoj slici i dole ispod videa. Mi smo razmišljali o čemu bismo mogli da snimamo collab video i odlučili smo da snimamo omiljene crtače. Za početak ja ću staviti neke koji su recimo novijeg datuma. To su Sunđer Bob i Pingvini sa Madagaskara. A zašto njih stavljam zajedno? Zato što sam ih zajedno gledao dok sam živao ranije u Gregojevcu svakog jutra. Oni su bili na B92 negde oko 11, pola 12, možda i ranije. Prvo je išao valjda Sunđer Bob, pa Pingvini sa Madagaskara, sad već ne znam da li se to emituje, ali tada je to bilo super i onda ja tako ustanem, skuvam kafu, uzmem laptop i pustim njih i gledam uporedu sa laptopom. I to su neki crtači koji su novijeg datuma, koje ja volim. Sve ove ostale neke gluposti koje vidim da danas deca gledaju, možda i nisu gluposti, ali za mene jesu. Nisu inspirativni, nisu ni likovi lepi, ništa, tako da ja sam ona starija garda koja kao klinci smo gledali Tom i Jerry, koji je moj jedan od omiljenih crtača. Sjećam se da sam jednom bio bolestan, možda sam imao negde 5 godina, 6, bio sam bolestan i bio je neki specijal na TV-u o Tom i Jerry, čak su nešto, ne znam, neki lik je vodio, onako je emisija cijela bila njima i crtači neki razni, njihovi, tako da to mi je onako ostalo u sećanju iz detinjstva, ali sam zaista sve te crtače Tom i Jerry voleo, a pored njih nekako mi zajedno ide i likovi iz Looney Tunesa, to su naravno Duško Duško, Tweety, Silvester Mačak, Brzi Kolet, kako se već zove, tako da to mi nekako ide sve zajedno s njima. I njih naravno obožavam i uvek mogu da gledam, mada vidim da možda u stvari ime, ja ne znam, ali nešto u poslednje vreme nigde ne mogu da vidim te crtače. I za kraj, ali nikako najmanje važan, jeste Disney, odnosno Disneyevi junaci. Tu zaista nemam koga da izaberem posebno, ja ih sve volim. Ok, možda bih na prvo mesto stavio Mikija, ali zaista ih sve volim i čak i noviji i stariji crtači su mi super. Poslednje što sam gledao jeste Frozen, mada znam da ima i novih, to ću pogledati, ali eto, želeo sam da vam kažem da ti Disneyevi junaci ne možete ni jednoga da ne volite. Eto, to je to, to je moj izbor crtača, ja nisam konkretno stavio neke, ja sam stavio grupe, ali nadam se da će vam se svidjeti. Obavezno pogledajte Biserin video, ostavit ću vam link njenog videa dole, a mi se vidimo uskoro. Ćao!